Iako je građevinska sezona u ovoj godini zbog poplava započela loše, javno preduzeće za upravljanje građevinskim zemljištem mnogo bolje je dočekala njen kraj. U 2015. očekuju više investicija. Poslednjih par meseci smo, zahvaljujući povoljnim vremenskim uslovima, uradili mnogo posla. Mislim da smo ispunili naš plan za ovu godinu i mislim da spremni ulazimo u 2015. godinu. Javno preduzeće za upravljanje građevinskim zemljištem u 2015. će investirati u nekoliko kapitalnih projekata. Prva od njih je uređenje trga, a druga je uređenje, spoljašnje uređenje oko bazena, koje je preduslov da bi bazen napokon počeo da radi. Osim toga, u 2014. godini smo ispunili sve naše ugovorne obaveze i trudit ćemo se da i u 2015. isto tako uradimo, da bi investitori koji ulažu u ovaj grad bili zadovoljni i da bi u nama videli iskrenog i pravog partnera. Iskoristit ću ovu priliku da svim građanima Šapca poželim srećnu novu 2015. godinu. Želim im puno sreće, zdravlja i uspeha i nadam se da ćemo se još dugo godina ovako družiti. Spremnost za investiranje u infrastrukturni razvoj grada, kako se moglo čuti, biće osnovni cilj ovog šabačkog preduzeća u 2015. godini.